Ćao svima, snimam vam video o mojoj omiljenoj temi. Najavila sam ga pre neki dan na Instagramu da ću snimiti. Ovaj video će se vjerojatno zvati Zahvalnost je magnet za čuda ili nešto u tom smislu, iz razloga što je to zaista tako. Međutim, vjerojatno ste jako puno puta čuli već da je zahvalnost kao najjači alat za manifestacije, da je magnet za čuda, da kada nam je srce zahvalno, da nam je onda svako čudo moguće i sve je to istina. Međutim, želim da pričam o ovoj temi iz ugla šta mi mislimo da je zahvalnost, a šta ona zapravo jeste i kako doći do prave, istinske zahvalnosti iz srca, a ne one iz uma koja ne donosi takve rezultate. Ja sam ovdje svašta zapisala i nešto od vaših pitanja da ne bih zaboravila da vam odgovorim, jer bilo je dobrih pitanja, ali neka su već ovdje u ovome što sam napisala infiltrirana u moj tekst. Jer sam sinoć osjetila jaku inspiraciju da snimim, ali nisam imala uslove, pa onda sam brzo zapisala sve što sam htjela da vam kažem. Nadam se da će vam koristiti sve ovo. Zahvalnost, kao prvo, mera zahvalnosti je na neki način i mera mentalnog zdravlja, znači naše mentalne higijene, svesnosti o tome što imamo, generalno nivoa svesti koji ima jedan čovjek pokazuje sa mogućnošću da bude zahvalan za stvari koje ima. Ali ako koristimo zahvalnost kao alat za manifestacije ili ako ga koristimo samo zato da bismo se osjećali dobro, znači na neki način, neki vid manipulacije koji ne mora da ključno znači da je negativno, zato što sam spomenula reč manipulacija pa da ne osjetite se loše povodom toga, ali to nije ta istinska zahvalnost o kojoj ja želim da govorim. Ja želim da govorim o svesnosti o svemu što imamo. A kada smo svesni onoga što imamo, onda nam je zahvalnost manifestacija. Zahvalnost je manifestacija sama po sebi. Zbog toga što mi kada osjećamo zahvalnost, mi već sve imamo. Mi se već osjećamo onako kako želimo da se osjećamo, jer mi koji god alat da koristimo, mi zapravo želimo da se osjećamo dobro i da budemo zadovoljni, da budemo srećni. Tako da, zahvalnost iz uma znači nije dovoljna. Nije dovoljno samo da napišemo danas zahvalna sam što imam roditelje, a onda ostatak dana da budemo nezadovoljni sa njima i sa odnosom sa njima ili da ne osvestimo da nismo svesni u svakom trenutku koliko je predivno što ih imamo. Ili nije dovoljno da kažemo zahvalna sam što imam stan, ali ostatak dana da budem nezadovoljna što mi stan nije veći ili što nije na drugom mestu ili neke druge stvari. Jeste to neki početak otkrivanja zahvalnosti i važnosti i prestajanje uzimanja stvari zdravo za gotovo, ali je mnogo, mnogo korisnije da prvo priznamo sebi na kom smo zaista nivou kada je zahvalnost u pitanju i kad je svesnost o tome što imamo u pitanju. Ja mogu za sebe da kažem da sam stvarno, mnogi koji mene poznaju kažu da sam jedna od ili najzahvalnija osoba koju poznaju ili jedna od najzahvalnijih, jer ja zaista cenim ljude koje imam, što ne znači da nikada neću biti nezadovoljna, ali i svoje roditelje sam cenila dok su bili pored mene i dalje cenim njihovo fizičko prisustvo kada su bili tu, a i ovo koje sada osjećam. Cenim ljude koji žive sa mnom, cenim svoju porodicu, cenim svoje prijatelje, cenim sve mogućnosti koje imam u životu i zaista meni se događa jako često da sama od sebe sedim i razmišljam kako je savršen osjećaj to što ja mogu da vidim, što mogu da čujem, što mogu da hodam i uopšte koji je to veliki dar. Zahvalnost na svom telu koje radi za mene i onda se trudim da mu vraćam onako kako zaslužuje. Znači, nije ni zahvalnost reći da ja cenim svoje telo ili zahvalna sam što imam zdravo telo, a onda ga kinjiti ili ga omalovažavati ili se ne brinuti o njemu kako treba. Kada smo zaista zahvalni, onda ćemo to pokazivati i delima, a ne samo rečima. Jedna od vežbi koja je dobra za razotkrivanje, za u stvari osvešćivanje toga što imamo jeste pisanje. Ali ću vam dati daću vam neke alate u toku ovog videa koji će vam možda pomoći da i sami dođete do neke svesnosti. Međutim, ja sam htjela da vam kažem da najviše sam zbog toga snimila ovaj video. Pod broj 1 da iako ste
nezahvalni, ne želim da se osjećate loše ni krivim. Mislim da je čak preterana potreba ljudi da govore ti nisi zahvalan i to okrivljavanje nešto što je kontraproduktivno. Mislim da je mnogo korisnije da priznate, ok, ja trenutno ako sam nezadovoljan generalno u životu, možda postoji nešto što ja ne vidim dobro u svom životu, znači ne nisam zahvalan, nego prosto nisam svestan svega toga, ali trebate i da znate da je to mnogo bolja pozicija reći nego praviti se, sami sebe zavaravati da smo za nešto zahvalni. Ono što je takođe važno je da kada smo u bolu, kada smo povređeni, kad prolazimo kroz teške periode, mi ne možemo da osjećamo zahvalnost i ne trebamo da osjećamo zahvalnost. Mi tada treba da rešimo bol, da rešimo povređenost i da se time pozabavimo. I onda tek kad se time pozabavimo, možemo da se okrenemo ka zahvalnosti. Zato što kada smo u bolu, ako pokušavamo sa druge strane sebi da nametnemo nešto što je mnogo daleko i različito od onoga kako se trenutno osjećamo, moći ćemo samo da stvorimo jako puno otpora u sebi i da stvorimo i otpor prema zahvalnosti i da nam onda u stvari bude kontraefekat. Ono što nikada nemojte da radite je, ako ste u odnosu sa nekim ko se osjeća nezadovoljno, da mu govorite ako si nezadovoljan, ti si nezahvalan. To nije tako i nezadovoljstvo, to ću u nekom drugom videu pričati, može bude i tekako produktivno. A sa druge strane, kada je neko u bolu, a vi počnete da ga podsjećate na to šta sve ima, automatski, ako i to sami sebi radite, automatski vi počinjete da negirate taj bol i to je loše za trenutnu situaciju i naš trenutni sistem zbog toga što naš bol samo želi da bude prihvaćen, viđen, isceljen i otpušten. Znači, ako ste u bolu, onda se prvo pozabavite s tim, nemojte odmah da skačete nad zahvalnost, zato što između povređenosti, bola, depresije, tuge i ostalih osjećaja do zahvalnosti, koji je na vibracijskoj skali mnogo, mnogo više, postoji puno koraka koji trebaju da se prođu i do toga treba doći prirodno. Naprimjer, ako smo, malo pre sam spomenula roditelje, ako smo zahvalni na svojim roditeljima, kada smo zaista zahvalni na njima, mi onda, kada čujemo njihov glas preko telefona ili kad ih vidimo, mi onda nekako svesno umemo da budemo sa njima. Svesno ih grlimo, svesno ih ljubimo, svesno ih slušamo, pa čak i ako nas zovu da nas iskritikuju nešto, čak i ako nas zovu, ako imaju možda neke svoje obrasce koji nama ne odgovaraju, mi možemo, kada smo zaista zahvalni na njima, da i u tome vidimo lepotu i da nekako znamo da će nam to jednog dana nedostajati. Ja nisam pristalica toga da se izaziva zahvalnost sa niskom vibracijom, odnosno sa emocijama tuge, straha, krivice, stida i tako dalje. Daleko od toga. Stvarno nisam, niti sam svoju zahvalnost razvijala na taj način. Međutim, nekada je korisno da osvestimo prolaznost života. Prosto to je tako. I da bismo mogli da širimo svest, mi moramo da vidimo oba polariteta i da vidimo i ono što je dobro i ono što je loše. I na taj način, kada raširimo svest, kako nam se širi svest, mi tako možemo da vidimo širu sliku. I onda, zahvalnost je zapravo svesnost o tome šta imamo. I kada smo svesni, mi onda vidimo oba polariteta. Tako da, kada kažem prolaznost života, ne znači osvestite da ne znam, nekoga nekad neće biti pored vas i da želim da vam izazovem tugu, već je to prosto deo života i životnog ciklusa i nemojte da uživate u tom trenutku samo zato što toga jednog dana neće biti, već osvestite koliko je predivno što toga sada u ovom trenutku ima. Znači, živimo u sadašnjem trenutku i svaki dodir koji imate, koji je blagoslov u životu, ruka partnera, zagrljaj majke, poljubac u čelo, vi svoje roditelje, vi svoju decu, to je stvarno jedan veliki blagoslov i to je ono i zbog čega vredi živeti. Nekada ja gledam u Zojino stopalo ili u, ne znam, sina kad ga zagrlim i pomislim, Bože, kako mi je ovo predivno stvarno, mislim, ili u Lavu ili u druge članove moje porodice, uže i šire, ali specijalno za decu zbog toga što oni najbolje pokazuju prolaznost jer rastu. I rastu nam pred očima. I onda ja nekad gledam, na primjer, u Zojino stopalo i pomislim kako ono rasti, kako moje dete rasti, kako neće uvijek biti tako malo, pa ajde sad u tome da uživam jer ja to obožavam. Tako da
To su neke stvari i to su trenuci svesnosti. Što svesnije živite, to možete više da osetite toga. I onda vam deca neće ni rasti brzo, ali hoće rasti pred vama, ali neće vam brzo prolaziti to vreme jer ćete u svakom zagrljaju živeti. Ja stvarno nekad samo gledam svoju decu i pomislim, ne u smislu Bože kako sam srećna, nego mi samo srce se zagreje i osjećam veliku toplinu oko srca i pomislim kako je život čudo. A kada ja osetim da je život čudo i kada ja to spoznam, naravno da sam ja magnet za čuda, zato što ja već doživljavam čudo. Ne znam da li razumete koliko je to, mogu reći i paradoks čak, zato što mi kao hoćemo da iskoristimo zahvalnost kao alat za čuda, a zapravo kada dostignemo zahvalnost mi već živimo, shvatamo da već živimo čudo. Jer mi kada dostignemo taj nivo svesnosti od svemu što imamo, mi smo tada na jako visokoj vibraciji i tada u stvari možemo da primimo svu tu energiju koja dolazi do nas, koja je u stvari sve vreme oko nas. Kada nismo na visokoj svesnosti, mi onda takođe verovatno imamo jako mnogo stvari, ne verovatno nego sigurno jako mnogo stvari na kojima možemo da budemo zahvalni, ali mi to ne umemo da primimo. Tako da je to jedina razlika između toga, to je samo nivo svesti. Ponovo ću reći samo tu jednu bitnu stvar, da nezadovoljstvo nemojte da gledate kao na neki vaš neuspeh, već gledajte na vaše trenutno stanje i na veliki uspeh da priznate da za neke stvari u stvari zapravo niste zahvalni i da niste iznutra osvestili koja je važnost toga što imate u životu i koja je vrednost toga što imate u životu. I onda to iskoristite pod broj 1 iskrenost prema sebi, jer to je mnogo važnije od bilo čega drugog, mnogo je važnije od pretvaranja da nešto cenimo i da smo na nečemu zahvalni. I napišite sebi na papir, evo to vam je, da kažem, prvi korak, napišite sebi na papir na koje stvari uzimam zdravo za gotovo. Kada uzimamo stvari zdravo za gotovo, mi teško da možemo da budemo srećni. Ako uzimamo ljude zdravo za gotovo, nećemo moći da imamo lepe odnose. Pod broj 1, sami se iznutra nećemo osjećati dobro. Pod broj 2, ljudi sa kojima smo u odnosu, ako osjećaju da mi njih ne uzimamo zdravo za gotovo, već cenimo njihovo postojanje i prisustvo u svom životu i oni će se osjećati dobro i onda će želeti da nam daju još ljubavi. To možete da vidite i sa decom. Kada ih grlite, kada ih volite, kada ih cenite, kad cenite to što su oni tu, onda oni to vama višestruko uzvraćaju. Tako da napišite sebi na papir stvari na kojima možda niste svesni da ih imate, odnosno niste osvestili zahvalnost prema tim stvarima i onda krenite jednu po jednu da razumete. Kako ćemo razumeti bolje stvari na kojima možemo da postanemo zahvalni? Jedan od najboljih alata po meni je napisati sve te stvari na kojima verujete da biste trebali da budete zahvalni, jer vam je neko tako rekao. I onda i kada napišete u redu zahvalan sam što imam porodicu, verujem da jesam zahvalna, ali ne mogu to da osetim, onda napišite zašto. Zahvalan sam što imam kuću ili stan ili posao i napišite zašto. Koji mi to osjećaj donosi, koje su vrednosti u mom životu zbog toga, koje emocije ja imam zbog toga što, ne znam, imam predivnog partnera, šta mi to pruža u životu. Tako ćete mnogo toga osvestiti, ali napišite zašto i ispunite cijelu jednu stranu sa odgovorima zbog kojih ste zahvalni i zbog kojih je dobro što je to u vašem životu. To je ono što je poenta, nekako da ako koristite već da biste postali zahvalni, onda ga koristite na pravi način, da se umu raširi perspektiva, a ne samo da mu dajete zadatke i da mu dajete podatke kao informaciju, već da mu širite perspektivu i dok se širi širi se i svesnost. Tako da, pitanje zašto će biti jako, jako korisno za vas. Recimo, ako kažete zahvalna sam što imam zdrave noge, zašto? Vi kad kažete zahvalna sam što imam zdrave noge, dobro, da, zahvalna sam, nećete reći da ste nezahvalni zbog toga. Ali ako kažete zašto, ako se zapitate zašto, pa krenete da nabrajate šta sve vi možete da radite zbog toga što imate noge. Nisam pristalica ponovo ni toga da okrivljavanja, kao što sam rekla, ni toga da se poredimo, ali o tome ću kasnije. Ajde da završim ovu rečenicu. Recimo, ja se sećam kako sam pomislila, Bože, jednom sam išla na neki seminar
i trebale su mi neke čizme koje sam zaboravila da kupim i sela sam u auto i vozila sam auto, plakala od sreće zato što postoje automobili. Mislim, to je prosto, kažem vam, to je stvarno jedan nivo gde pomislite da je sve oko vas čudo. I kako je dobra stvar u tom trenutku bila što postoji automobil, što je čovek izmislio automobil, da ja sad mogu tom brzinom da se odvezem i da se vratim. Onda sam pomislila, mislim, nisam plakala samo od sreće zbog toga što postoje automobili, već i što ja imam zdrave noge sa kojima mogu da vozim i ja u tom trenutku mogu da osvestim da držim volan i da imam zdrave ruke i da me ne bole i da su dobro i da ih koristim kako treba, da imam oči sa kojima mogu da vidim dok vozim, da mogu brzo da se odvezem do tamo, da mogu brzo da se vratim, da imam sluh koji mogu da čujem ako neki automobil dolazi sa strane. Mislim, toliko stvari u jednoj običnoj vožnji od moje kuće do Ušća, da mene to preplavilo. Ali, kažem vam, do toga ćete dolaziti spontano i dešavaće se stvarno trenuci, verovatno se mnogima od vas i dešavaju, ali obraćam se onima koji nisu to još uvek osvestili, da se ne osjećate loše, jer ja sam puno puta bila nezadovoljna i plakala od nezadovoljstva u istim tim kolima, ali onda se desi nekada trenutak kada pomislim, Bože, kako ovo sve fantastično. Ja najviše volim, recimo, da sednem u auto, da pustim muziku i da pevam i napravim sebi žurku. To mi je jedna od omiljenih manifestacija u mom životu. Kada sam sama. To najviše volim da radim i, na primjer, kad se vozim negde u prirodu, da u kolima pustim muziku i obično bude baš ta pesma koja bi mi tad legla u tom trenutku, ali takođe ne radim to namerno. Znači, ne sednem ja u auto, više ne moram to da radim i sad kao počinjem da nabrajam sebi stvari na kojima sam zahvalna, to stvarno dođe spontano. Međutim, dok ne dođe spontano, možete, evo kao što sam dala predlog za noge ili za oči, zahvalna sam što imam vid. Zašto? Šta sve mogu da vidim sa svojim očima? Šta sve mogu da radim zbog toga što imam dobar vid? Gde sve mogu da idem? Gde sve može da me odvede život? Koje su sve moje sposobnosti zbog toga što imam oči? Mislim, što imam vid. Što imam dobar vid. Šta sve mogu da čujem svojim ušima? Koji su to sve zvukovi koje ja volim da čujem, a najčešće ih uzimam zdravo za gotovo? I možete da počnete možete samo da krenete od svog tela, od čula svojih i da krenete sebi da nabrajate na čemu ste zahvalni i zašto. Zbog čega je to dobro, koje vrednosti dobijate i koje osjećaje dobijate dok, na primer, slušate ne znam, na primjer, ptice u šumi ili dok gledate u drvo ili u cvet, koji vam se osjećaj bude. Čuo dodira, o tome da ne govorim. Takođe, čuo dodira, svi ćemo reći da, zahvalan sam što imam čuo dodira, ali zašto? Šta sve možete sa čuvom dodira da postignete? Šta sve možete da osetite? Mislim da nismo ni svesni, ali to je druga tema, koji je blagoslov imati čuo dodira. Čuo mirisa koja može da nas vrati u prošlost. Zbog čega je dobro osetiti miris? Možemo da osetimo svoje bližnje, da namirišemo bebu, da namirišemo ukusan ručak, da uživamo onda u ukusima, pošto da nemamo miris ne bismo imali ni ukus. I ja to mogu sad da vam nabrajam dugo i ovaj video može da potraje 3 dana, ali shvatili ste poentu pa ću sad nastaviti sa ostalim stvarima. To sam htjela da kažem i sada spomenula sam malo pre kad sam počela pričam o nogama. Ja nisam pristalica toga da krenete da se poredite sa drugima, niti da se okrivljujete ili nekog drugog da okrivljujete zašto nisu zahvalni za nečemu što imaju kad, ne znam, drugi ljudi nemaju. Često roditelji pokušavaju da izazovu detetu zahvalnost tako što mu govore da, ne znam, ne cene hranu, a tamo negde neko je gladan. Ne znam, obično u naše vreme je bilo deca u Africi nemaju šta da jedu, a ti nisi zahvalan, ne znam, na ovome jedi koricu i tako dalje. Mislim, ja razumem tu potrebu, ali i u redu je deci raširiti perspektivu i da deca trebaju da znaju da postoje ljudi koji različito žive, ali ne sa namerom okrivljavanja i ne u trenutku kad hoćete da izazovete zahvalnost, nego u nekim drugim trenucima možete da dopustite deci da oni vide da postoji šira slika. Isto tako i sebi. Nemojte da se okrivljujete zato što vi niste zahvalni na nečemu
što imate krevet, a neko drugi nema, jer to će opet biti zahvalnost iz niske vibracije, ali takođe možete da kada ležete u svoj krevet da to radite svesno i da legnete svesno, da osetite dodir svog kreveta, da se pokrijete i da osetite ćebe i glavu na svom jastuku i da osvestite kako je divan osjećaj biti ušuškan u svom krevetu. Ne iz, kažem, perspektive neko ni to nema, a istina je da mnogi to nemaju, nažalost, ali iz same čiste svesnosti da vi to imate. Tako da ne poredite se sa drugima, možete da budete svesni da drugi nemaju, to je potpuno u redu, ali to vam neće pomoći da vi budete zahvalni dok vi ne osvestite svoje blagodati koje imate. Ne poredite ni deci, to kao što sam rekla, vi možete da osvestite zahvalnost za, na primjer, evo, šta sam ja radila, opet kažem vam, to je dolazilo spontano i to će i vama dolaziti spontano, ali recimo dok jedem breskvu, ja, puno puta me je dete pokrenuo da osvestim razne mnoge stvari, neka od dece, ako me nešto pita, otkud nama breskve, ili ko je kupio breskve, ili ko je doneo breskve, ja počnem da razmišljam da je neko kupio breskve, da je neko zaradio za te breskve, ali da je neko doneo te breskve u prodavnicu, a da je pre toga neko doneo breskve na neko drugo mesto, da je pre toga neko ubrao breskve, da je neko pre toga brinuo o njima, da ih je pre toga neko posadio i čekao jako dugo da porastu. Mislim, shvatate koliki je to proces dugačak da bih ja mogla da sedim za svojim stolom i da pojedem jednu breskvu. Mislim, ja ću se rasplakati na vreme ovog videa. Ali ja jako često to osvestim dok nešto konzumiram od hrane ili kada deci nešto govorim, jako često, to je crta moje ličnosti, postala da ja jako često osvestim šta je sve bilo potrebno da se desi da bi taj neki divan proizvod došao do mene. Skoro sam jela, u prošloj trudnoći tačnije, imala sam jako veliku želju i potrebu u organizmu za letećim mangom, ali baš za letećim mangom, on je najslađi. I dok sam ga jela imala sam ideju o tome, Bože, odakle je došao ovaj mango i šta je sve trebalo da se desi da bi on doleteo do ovde i da bih ja sad mogla ovako u tome da uživam. Pa koja je to manifestacija? Razumete koliko je u stvari zahvalnost sama po sebi čudo? Jer vi tad ste već sve manifestovali, zato što shvatate da vi u stvari sve imate. I tako neke sitnice koje uzimamo zdravo za gotovo, a nisu sitnice uopšte, možemo da osvestimo njihovu veličinu. Kada budete pisali, na primjer, stvari za koje ste zahvalni, možete da pišete i neke krupne stvari, a možete da pišete i neke sitnice. Ja obožavam jednu vežbu koju i dan danas radim. Ne savjetujem da je radite, niti da bilo šta vezano za zahvalnost radite dok ne razrešite bol koju osjećate i to nezadovoljstvo. Znači, prvo se razrešava nezadovoljstvo. Ali kada se osjećate dobro, pa hoćete da se osjećate još bolje, znači uvek idemo korak po korak, možete da ustanete ujutru i to savjetujem mnogima i da pišete, uzmete svesku i uzmete jednu osobu ili jedan predmet ili možete i svoj stan i da pišete šta sve volite, na primjer kod vaše ćerke, sina, partnera, mame i tako. Ja sam pisala puno puta za mamu, recimo. Kako volim, kako cenim što imam, kako volim kad me pozove ujutru. Da sad ne nabrajam, onda na primjer za Zoji takođe. Kako volim kad se probudi ujutru, pa kad kaže daj juku, pa onda kad mi kaže volim te mama pred spavanje, pa kad me zagrli od pozadi, popne se na kauč pa mi zagrli leđa. I onda sam to pisala, ja dok to pišem, ja se osjećam sve bolje i bolje, ali point je u tome što ja to pišem samo zato da bih to osetila. Da to ne bih uzimala zdravo za gotovo, da bih to osvestila. A ne da bih nešto privukla, ne da bih nešto još dobila, jer ja tad vidim da ja već sve imam. Tako da, uzmite i sitnicu neku. Ja sam nekad uzimala recimo svoj stan. Tad sam se tek relativno skoro uselila u svoj stan i bila sam zahvalna na tome što sam uspela nekako da i podignem taj kredit i da, ne znam, to je stvarno meni bila velika stvar, ali nije koliko osjećaj u stanu i krenula sam da pišem o tome kako volim svoj parket, kako volim svoj tepih, pa kako ja volim svoj zid, pa kako volim taj osjećaj, miris u stanu, pa kako volim tu tišinu, pa kako volim to dvorište, pa
Mislim, možete za jako puno, za koju god stvar u životu možete da krenete da pišete. Ima neka knjiga Rhonda Byrne, mislim da se zove, Magija, davno sam je čitala. Ona mi je mnogo pomogla u tim nekim trenucima kad mi je trebalo da osvestim stvari. I onda jednom kad ih osvestite, vi onda posle jednostavno budete svesni. Naravno, osim kada prolazite kroz neke teške periode, izvinite što ja ovoliko puta naglašavam i nagoveštavam da se ne osjećate loše, ali to je jako bitno jer mnogo je bitnije priznati u kom sam sad trenutku i kako se osjećam zaista, zato što je priznavanje onoga kako se osjećam početak promene, početak transformacije. Ako stalno pokušavamo da pokrijemo tugu, nezadovoljstvo na neki veštački način, na silu, nikako na silu, ne možete da osjetite zahvalnost, možete samo da proizvedete još mnogo više otpora u sebi. Vidim što sam ovdje još zapisala. Imam neka pitanja koje sam vam, dala sam vam jedan prijedlog, to sam vam zapisala, nešto što sam ja radila, da uzmete, na primjer, jedan dan kada ste slobodni, kad nemate puno posla i da navijete alarm na nekih 5 minuta, 15 minuta, sat vremena, kako god želite i da tad kad pozvoni alarm napišete nešto na čemu ste u tom trenutku zahvalni. Šta je u tom trenutku, i da uvijek bude nešto drugo, svakih sat vremena ili svakih 15 minuta. I to će vam, vidjet ćete taj dan kako će vam izgledati, koliko ćete se bolje osjećati. Onda možete da uzmete teglu i da svako jutro napišete neku, ja sam to radila i sa decom čak. Svako jutro se probudimo i napišemo nešto na čemu smo taj dan zahvalni i onda stavimo u teglu i posle čitamo. Ono što ja planiram da uradim sljedeći put kad budem razmeštala stan, volila bih da imam jedan zid i da onda na tom zidu svaki dan svako od nas zapiše na čemu je taj dan zahvalan i da to lepimo i nekako da to uvek imamo negde pred sobom. Pa čak i kad nešto zaboravimo da to bude dobar podsjetnik za nas. Jer porodica je najjači alat za sve. I ona nosi najviše snage. I ja stvarno verujem u to da kada se mi svi okupimo oko neke ideje da apsolutno ništa ne može da nas zaustavi. A posebno ako znamo da cenimo te trenutke i ako znamo da cenimo koliko porodica može da bude jaka. Tako da eto, tegla, recimo, ili neki zid koji može bude vidljiv vama ili možda zid u spavaćoj sobi ili možda veliki hamer pa na njemu svako jutro kad ga zalepite na zid da napišete nešto na čemu ste zahvalni i zašto. Ako ne možete da osvestite, onda uvijek zapitate se zašto, kao što sam rekla, i onda možete to da čitate. Onda, dobro, ovo sam vam rekla, a napisala sam kao da je jako važno, pa sam zato i rekla nekoliko puta, da zahvalnost ne može doći na silu i da možete da samo radite suprotnost sami u svom sistemu ako to radite na silu. Tako da vidimo šta sam još... šta ste pitali. Neko me je pitao, zahvalna sam što imam porodicu, zahvalna sam što imam decu, zahvalna sam na svemu što imam, ali sam uglavnom tužna, depresivna, nezadovoljna, tako je nešto bilo formulisano pitanje. Ovdje je baš dobar primjer toga gde sigurno ova osoba nije svesna toga što ima, jer evo samo pomislite sad u ovom trenutku, da, zahvalna sam što imam decu i mislite o tome i mislite o tome i mislite o tome, ili recimo najbolju prijateljicu, i dok mislite o tome zašto ste zahvalni što imate, vi ne možete u tom trenutku da budete i tužni i depresivni i tako dalje. Tako da je bolje priznati, dobro, ja nisam sad u ovom trenutku na tom nivou. I htjela bih još nešto da kažem. Ako u ovom trenutku ste na tom nivou i niste zahvalni, to ne znači da ste vi nezahvalna osoba. To znači da ste vi na takvom trenutku u svom životu. I da morate to sebi da dopustite. I da ćete se vratiti brzo na ono gde ste bili, ali da sad u ovom trenutku to je vaš kapacitet. I da ste da osjećate tugu, da osjećate bol, da osjećate povređenost i da je vreme da se to razreši. Tako da nemojte ni druge da, kao što sam rekla, nemojte ni druge da terate, da se osjećaju. Zašto mi u stvari to radimo? Kad je neko nesrećan, tužan i tako dalje, mi onda ne možemo da podnesemo tu tugu, nesreću i tako dalje. I onda mi krećemo da izazivamo, da mu skrećemo pažnju na druge stvari samo zbog toga da bi se on u tom trenutku osjetio bolje. A zašto to radimo? Zbog toga što mi sami ne možemo da podnesemo nešto što to u nama izaziva, što god to bilo. Možda neku nemoć,
jednostavno nemamo kapacitet da osetimo, da damo prostor osobi da oseti to što treba da oseti, nego krenemo da je potičemo da se hitno seti šta je to sve što ima da bi ustala sa dna. Nekada je potrebno jednostavno pustiti nekoga da bude na dnu, da oseti šta treba da oseti i ne brinite, dići će se, niko na dnu nije ostao. Ali je kontraproduktivno da nekoga podižemo tako što ga, samo možemo da ga iznerviramo i da osetimo ili da mu izazovemo krivicu, stid, i neće biti korisno, verujte mi da neće. Probala sam sama sa sobom. Znači to što, na primjer, čak i ako ste zahvalni, to ne isključuje da možete da budete u bolu. Vi možete da budete zahvalni, ali trenutno nečim morate se pozabaviti ili neko, i to jednostavno mora da se dopusti. Napisala sam vam i da zašto je to tako u stvari, zato što dualnost postoji u ovom svetu i prosto kada postanemo svesni i onih negativnih stvari koje zovemo negativne i pozitivnih stvari, to se zove svesnost. Svesnost nije ja sve vidim pozitivno, meni je sve super, ja sam na svemu zahvalna. Svesnost može da bude i to da, ne znam, da su breskve bile prskane i da je to jedna od realnosti, ali ja sad u ovom trenutku to znam, ali ja biram da se fokusiram na ovo i da se fokusiram na trud i da se fokusiram na lepe emocije. Znači, svesnost nije zavaravanje i zahvalnost istinska iz srca nije zavaravanje da je sve super i savršeno, jer mi živimo zaista u dualnosti i svet je podeljen na crno i belo, ali jako puno boje između. Tako da i to treba osvestiti i verujte mi da tek tad možete stvarno da osetite ono dubinski iz sebe, ali kada zaista osvestite sav spektar, život od početka pa do kraja, znači obe strane novčića, tad možete da osetite i svesnost. Inače, pre toga ćete samo biti zahvalni, ali ćete negirati jako puno realnosti i nećete moći da vidite širu sliku. Ali tek kad vidite širu sliku i ostanete na tom nivou svesti, vi možete da birate i da koristite svoju slobodnu volju na što ćete se koncentrisati. Znači, da bismo bili zahvalni na bilo čemu, mi moramo da osvestimo vrednost toga nečega. Kada ne osjećamo vrednost toga nečega, onda ne možemo ni da osetimo zaista zahvalnost u svom srcu. Znači, koja je vrednost ovoga što imam, koje osjećaje mi daje i tako dalje, to sam vam već rekla. Ako smo zahvalni, na primjer za partnera kog imamo, onda ne uzimamo partnera zdravo za gotovo i onda ćemo se i mi mnogo lepše ponašati u odnosu i mnogo ćemo lakše prolaziti kroz konflikte, mnogo ćemo lakše prolaziti sve trenutke i partner će to osetiti i sveukupno će nam svi odnosi biti lakši i lepši, a znate da su odnosi jednako život, tako da će to biti jako, jako korisno. Možete naravno i da se tapkate, ja imam EFT video za zahvalnost na mom kanalu, a možete i da napišete svoje zahvalnosti pa da prolazite kroz svoje akupunkturne tačke koje znate gde su, pokazala sam u mnogo, mnogo videa, tako da možete i da se tapkate. Rekla bih sad samo još jednu bitnu stvar, a to je da emocija koju osetimo u tom trenutku, ona je ogledalo za naše misli i obrnuto. Ako imamo emociju koja je izašla na videlo i misle će nam biti tako. To je uzročno posledično i to je tako. I prosto ako smo fokusirani na nedostatke, ako smo nezahvalni, onda u stvari znači da smo mi fokusirani na ono što nemamo i da smo fokusirani na nedostatke. Tako da u tom trenutku naš misaoni proces, odnosno naš um nije naš prijatelj, jer mi smo jedini odgovorni u koju stranu i gde će biti fokus naših misli. Ako se recimo osjećamo emotivno loše i počinjemo da radimo na sebi da se osjećamo emotivno bolje, a nam je ostao na nekom nivou koji je na toj nekoj frekvenciji i koji ima naviku da gleda u nedostatke, vrlo brzo ćemo vratiti emocije da budu na nivou na kom su bili prethodno. Tako da dok razrešavamo nezadovoljstvo, važno je vežbati i Znači, dnevnik zahvalnosti biste mogli da pišete, da uzmete jednu svesku koja će biti samo za to i kada se osjećate dobro, kad se probudite ujutru, da napišete na čemu ste sve, šta sve volite, šta vam se sviđa u vašem životu. Eto, možda je tako jednostavnije. Šta vam se sviđa u vašem životu i zašto vam se to sviđa i koje vam osjećaje daje. EFT tehniku sam rekla. Još jedan alat koji sam malo pre spomenula je ta knjiga. Recimo, ja se sećam, u toj knjizi je bilo
Ako ste nezadovoljni na poslu, valjda svaki dan ili svake nedelje je nešto drugačije. Ako neko zna, nek napiše dole u komentaru da ja nešto ne pogrešim, ali mislim da je tako. Zaista sam je davno čitala, ali znam i sećam se dobro da mi je bila jako korisna. Onda koristi se bukvalno tehnika osvešćivanja toga šta imamo, recimo na poslu, zašto je sve dobro što sam ja ovde, šta je sve dobro na mom poslu, koji su sve benefiti, ko mi se sviđa, šta mi se sviđa i tako dalje. I vezano za novac, kad sam sve imala novac, kad mi sve, pa ne znam, osvešćivanje kako kad smo bili mali nam je sve bilo besplatno, pa onda nekako svest o tome koliko smo u stvari mi blagosloveni, koliko nam se koje stvari sami od sebe dobijamo, prosto a da ne radimo ništa. Tako da je ta knjiga po meni jako, jako dobra. Ono što takođe možete da radite je da čak i u negativnim stvarima počinjete da tražite nešto što je pozitivno. To je ono što sam rekla, da živimo u dualnosti i da je nemoguće da jedna pozitivna stvar nema ništa negativno i da ni jedna negativna stvar nema ništa pozitivno. I evo iskoristit ću priliku da ispričam jednom na seminaru, mada ja to često radim i na konsultacijama, a može da vam koristi za bilo koju drugu stvar u životu. Jedna žena je ustala i rekla, mnogo radim na sebi i stvarno radila na sebi, ali ja sam i dalje anksiozna ili depresivna. Čini mi se da je to bilo u pitanju. Ajde da kažemo da je anksiozna. Ja sam i dalje anksiozna i dalje imam te faze kada imam, ne znam, panične napade i tad moram malo da se smirim. Ja sam onda pitala, dobro, a šta je dobro u tome? A ona je rekla, ništa, apsolutno ništa. I onda sam ja iskoristila metodu koju često koristim. Dobro, ali ako bi postojalo nešto dobro, šta bi to bilo? Ona je dalje govorila da je ništa. Ali ja sam onda pitala, dobro, a šta ne morate da radite, a morali biste da nemate te osjećaje, anksioznosti ili depresije, šta god. I onda ona tek tad shvatila, aha, ne moram da perem suđe, ne moram da peglam, ne moram da idem da se vidim s nekim s kim ne želim da se vidim. To se zove inače sekundarna dobit. I mi jako puno stvari izbegavamo držeći se nekih destruktivnih obrazaca za nas samo zbog toga što ne umemo da postavimo granice ili ne umemo da se izborimo za sebe, ne umemo da kažemo ne znamo drugi način da se izborimo s tim i onda koristimo to nešto što bi za nas bilo i destruktivno, ali mi dobijamo od toga mnogo. Tako da i u tim situacijama, u svim drugim, možete da koristite ovaj vid kopanja pozitivnih stvari iz negativnih stvari. A možete i obrnuto, zašto da ne, i da promenite uopšte pogled na to šta je dobro, šta je pozitivno, šta je loše, prosto jedno i drugo je deo života i u redu je osvestiti. Znači, napišite stvari koje vam se sviđaju, napišite zašto vam se sviđaju i znajte da zaista kada budete jednom osvestili blagoslove u svom životu, to ne znači da ćete 24 sata biti apsolutno svesni, da imate noge, prste, da možete da hodate, da vas mišići služe i tako dalje, ali to će obojiti veliki deo vašeg dana i veliki deo vašeg života i nećete uzimati stvari zdravo za gotovo. Čovek koji ne uzima stvari zdravo za gotovo je srećan čovek. Čovek koji je zahvalan je srećan čovek. I radost u vašem životu će biti mera na tome koliko ste sposobni da budete svesni svega što vas okružuje. Mislim da sam vam dovoljno snimila. Hvala vam što ste me slušali. Ako budete imali neki predlog i sami napišite za neku tehniku ili za neki alat, da pomognete jedni drugima, da postanete svesni onoga što imate. Ljubim vas i volim i pišite mi komentare i pišite mi predloge za sledeći video. Ćao!